Ovo je teško vreme, vreme u kome svi moramo da pokažemo solidarnost, vreme u kome moramo da imamo više nego obično razumevanja jedni za druge i vreme u kome svi treba da malo prištedimo, da smanjimo troškove i da taj teret krize podelimo što je moguće ravnomernije. I zato i očekujem da će ova akcija biti... Pa svi zarađuju, ali pitanje je samo ko koliko. Međutim, s obzirom da je obrt značajno usporen, da su rokovi plaćanja dramatično prolongirani, veliki problem imaju i trgovci i proizvođači, a pre svih građani, obični ljudi.